Ne, sledeća prijavljena je Milica Đuđević Stamenkovski. A ko se od vas javio? Kako replika Gavrilović? Koji Gavrilović? Hoćete vi da govorite? Sledeća prijavljena je Milica Đuđević Stamenkovski. Jel hoćete? Nećete? Dobro. Ivan Kostić. Hoćete? Jel hoćete vi reč? Kostić. Po listi, tako sam vas i pročitao. Jel hoćete? Ako hoćete, morate da pritisnete taster. Ako nećete, ne morate, ima još ljudi. E, izvolite. Nema više ni reči. Predsedniče Republike, da ne gubimo vreme, jako je malo vremena. Predsedniče Republike, gosti iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, predsedavajući, dragi narodni poslanici, braćo i sestre sa Kosova i Metohije, pomaže Bog svima. I srećan sutrašnji dan sloge, jedinstva i srpske zastave. Nadam se da će na sledećoj sednici biti sloge jedinstva sa konkretnim planom, gde će se predsednik Republike i državna politika jasno oglasiti da se bori za suverenitet Srbije, za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, da to ćete dobiti apsolutnu podršku Srpskog pokreta Dveri. Ova izveštaj je sličan izveštaj iz 2019. godine, koje je samo, i to je ovde rečeno, taksativno nabrojeno mnogo stvari, a mi kao mali Srbi, koji nemamo pravo da kažemo ono za šta se borimo 20 godina, koji nemamo pravo da kažemo da smo bili na Jarenju 2011. i na Brnjaku, opet ćemo biti u to, budete uvereni, i branit ćemo vas ako budete branili suverenitet naše republike. Međutim, pravo da vam kažemo, posle Briselskog sporazuma i posle svih politika po pitanju Kosova i Metohije, ja nikad neću zaboraviti temu razgraničenja, o kome je malo ko iz vaše stranke smeo da kaže koju reč kritike. Kada su bili okrugli stolovi u Matici Srpskoj u Novom Sadu, u sportskim savezima, kada je naš predstavnik ćutao u MOK-u, kada se Kosovo i Metohija primalo u MOK, mi imamo jednu dozu sumnje da će ta politika postati državna politika. Zato smo mi, predsedniče, predali da vam pomognemo, jer vi možete reći da je to sve nerealno i da, pošto imate vremena, imate mogućnost da izvrgnete svaku reč, ali ovo je najdobronamernije, jer Srpski pokret Dveri nikad nije bio protiv državnih interesa i ovi ljudi sa moje desne strane i sa moje leve strane su za ova dva dana pokazali jednu ozbiljnost sa konkretnim argumentima, a meni se čini da ste vi dali blagu podršku onim ljudima koji su zadnje tri godine pljuvali po suverenitetu Republike Srbije, koji su govorili da se treba usaglasiti sa trenutnim stanjem stvari na terenu, a mi smo ekstremisti, mi smo proruski ljudi, a vi dobro znate ko od koga prima pare i ko je strani agent. Tako da je Srpski pokret Dveri kao jedna ozbiljna državotvorna partija koja će vas uvek braniti ako budete na strani očuvanja suvereniteta, a ja verujem, s obzirom na sve mane Briselskog sporazuma, da je tu jedan vaš narodni poslanik u pravu, da ste vi kupili vreme. Jeste, vreme je kupljeno, uspeli smo da se izborimo da bilo šta ne potpišemo, ali kao što vi kažete, sada stvar je došla do zida i mi moramo da odlučimo šta da dalje radimo po pitanju ove politike. Zato je Srpski pokret Dveri podneo deklaraciju o okupiranom Kosovu i Metohiji. Ta reč okupirana, vidim da je zabolila mnoge ljude iz vaše stranke, kada onaj glumac iz Kijeva može da kaže za viševekovnu rusku teritoriju Krim da je okupirana, ja ne znam šta je sporno da državna politika Srbije bude javna i da kaže da je naša južna srpska pokrajina okupirana od NATO pakta. Nije to, mislim, to je legitimno i kaže vam to mnogi ljudi koji su glumci, karikaturisti danas priču, a znamo da je Krim bio ruski. Ono što je takođe važno naglasiti jeste jedan naš predlog i zaključak, a ja se nadam da će se to naći na sledećoj sednici o Kosovo i Metohiji, jer ne verujem da ćemo opet čekati tri godine da se održi sednica o Kosovo i Metohiji, i ja verujem da ćete vi opet doći i da ćemo mi neke konkretne zaključke i izvesti sa kojim ćemo izaći pred međunarodnu zajednicu. Jedan od zaključaka iz ove naše deklaracije, rezolucije koja ima 16
članova, ako ja neću čitati, u čijem je pisanju učestvovalo nekoliko profesora pravnog fakulteta, nada se da ćete je pročitati. Jednu stvar za koju se zalažemo, to je obnavljanje ministarstva za Kosovo i Metohiju. Slažem se da ne treba zabadati u oči nikom, da ne treba praviti sada sukobe i praviti probleme sa predstavnicima zapadnih država, ali ovo je stvar unutrašnjeg pitanja. Zašto mi ne možemo da obnovimo rad ministarstva za Kosovo i Metohiju, koje je već bilo do 2012. godine? Takođe, zašto mi dva puta godišnje na sednicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kada se raspravlja o izveštaju UNMIK-a, ne izađemo sa nekim konkretnim zahtevom po pitanju rezolucije 1244? Vi ste pre mesec dana na konferenciji za štampu prvi put posle dužeg vremena spomenuli mogućnost vraćanja našeg vojnog osoblja. Zašto to ne bi bio zvaničan zahtev Ministarstva spoljnih poslova na sednici koja je sada u oktobru? Nekoliko puta smo pisali dopise Ministarstvu spoljnih poslova, nije ništa urađeno. Takođe, po pitanju raseljenih lica, ja koji sam bio pre mesec dana na Kosovu i Metohiji od ljudi iz Orahovca i od ljudi koji su poreklom iz Prizrena, sada žive u okolini Prištine, su dali jedan interesantan predlog da se naprave prigradska naselja, da to tražimo od UNMIK-a. Prigradska naselja za Srbe raseljene u Prizrenu, Peći i Prištini. Zašto to ne bi bio zahtev? Ništa nije sporno, možda je to izgleda nerealno, ali dajte da uradimo jednu kontraofanzivu prema tim ljudima koji očigledno po ovom izveštaju ništa ne rade. Evo, vi ste rekli o bolnici u Gračanici, bolnica u Gračanici još nije uspela ni da se temelj postavi zato što prištinske institucije ne daju. I takođe, po pitanju generalnog sekretarijata Ujedinjenih nacija, sada je predsedavajući Mađar, tako da možemo neke stvari na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija pokrenuti. Takođe, vas podsjećam i za rezoluciju o stradanju Srba u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Imamo našeg prijatelja koji je sad predsedavajući, imamo mogućnost da neke stvari pokrenemo i to su naši predlozi. Oprostite što sam pričao ovim tonom, zato što je jako malo vremena, a mnogo je stvari trebalo da se kaže. Hvala. Reč ima predsednik. Zahvaljujem se na načinu na koji ste izneli svoje ideje. Samo hoću da vam kažem da ja nisam izvrtao ništa. Citirao sam sve što ste malo pre rekli i samo na to odgovorio. Ni jednu reč, ni jedno slovo nisam izvrnuo. Ni jednu činjenicu. Samo sam odgovorio činjenicama. Vi ste ovde pomenuli da ste posumnjali zato što je MOK, odnosno Međunarodni olimpijski komitet, prošao bez naše glasa protiv. A što niste rekli ljudima, što kažete ljudima za to je kriv Vučić ili naša vlast? A što ne kažete ljudima o čemu se radi? Zato što ne smete i nećete. Zašto se sve krije? Moj problem taj, što ja nažalost, kao starac u politici, kao neko koji u sve ovo umešan i ko ovo prati svaki dan, po ceo dan, jer je ovo moj život, znam svaki taj detalj i meni ne može da promakne ni jedan trik. A što ne kažete da bi u pitanju Vlade Divac? Pa kakve veze ima Vlada Divac sa Vučićem ili sa bilo kima? Pitanje je da li je taj čovek išta mogao da uradi. I ne mislim da je mogao da uradi. Ali pošto ne smete da napadnete Vladu Divca, napraćemo Vučića, ni krivog, ni dužnog. Što da ga nisam ja postavljao? A pri tome ne mislim da je kriv. Ali je to tako lako i sve je ovo, važno je ovo zbog građana Srbije da čuju i da vide kako ovo izgleda u našoj zemlji. Onako usput, an pasan sam rekao, pa ako prođe, prođe. Ako ne odgovori, onda ćemo to jedno milion puta. Ja ne mogu ni da se setim svega što izgovorite na taj način. Čestitam ja vama na tom prazniku, našem velikom sutrašnjem. Samo priliku da jedinstvo pokažete, imali ste na nečemu gde vas ništa nije bolelo, jer sam vam ja 50 puta ponovio tok ove rasprave da ću čuvati integritet Srbije i da neću da priznam Kosovo. Rekli ste, to kaži, imaćeš našu podršku. 50 puta sam ponovio i nije vredalo. Sve sam vam predloge prihvatio. Sve, svih. Kogod je nešto tražio, to sam prihvatio. Kažete, sa više simpatija sam gledao one koji su za nezavisno Kosovo. Sa više simpatija sam gledao onoga koji bi mi ubio dete kao Gadafija u šahtu. Jel mi to govorite? Ako verujete da sam sa više simpatije to radio, onda ne znam šta bih vam rekao. Trudio sam se da govorim ono što mislim,
i da govorimo onome što smo radili i onome što ćemo da radimo. Ja vama želim srećan praznik, želim vam mnogo uspeha, veliku smo priliku propustili, koja ne bi rešila Bog zna šta, ali bi pokazala našu odgovornost i ozbiljnost. Ovako, pokazali smo još jedan put da nismo dovoljno zreli, pokazali smo još jedan put da nismo dovoljno odgovorni, ne prvi, a plašim se meni poslednji put. Tako da, radostan sam zbog vaših ideja, sve ću ih ispuniti, ove ljude ću da obavestim kada sam uputio pismo. Poslušat ću i ovu drugu stranu, pa ću uputiti pismo i Amerikancima i Evropljanima, jer su jedni tražili da uputim pismo Putinu i Siju, drugi su tražili da uputim pismo Amerikancima i Evropljanima. Sve želje ispunjavam, sve ću da uradim, pošto će to da reši naše probleme, a posebno značajnije skupštinsko učešće u pregovorima. Tu ste me naročito obradovali, tu ću vam pružiti posebnu podršku. Mogu da mislim kako će to da izgleda i kakve će odluke to telo da donosi, ali meni samar manje na leđima i veoma sam srećan i zadovoljan zbog toga. Vama srećan praznik i svim građanima Srbije, Srpske i svim Srbima srećan praznik nacionalnog jedinstva, zastave, slobe i kao nešto što je naše narodno na poslu imate. Poštovani predsjedniče Skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi gosti sa Kosova i Metohije, predsjedniče Republike Aleksandre Vučiću, dva dana pozivate na sabornost, dva dana pričamo se po poslovniku da javili, da, samo mi naravno, kažite, pošto se meni obraćate, sve ste pozdravili, to je lepo, ali meni se obraćate, kažite mi samo vam, šta je greška. Samo vam. Da. Član je 105. Niko ne može da govori na sednici Narodne skupštine pre nego što zatraži i dobije reč od predsednika Republike, predsednika Narodne skupštine. Hvala Bogu, ali vidim da malo suflirate ovde, pa možda i od predsednika Republike zavisi. Nisam vas razumio, jeste vam dao reč da niste tražili? Mene, odlično mene vi razumete. Ja vam kažem šta je povreda poslovnika, samo me pustite da to obrazložim, ako hoćete, ako nećete. Dobro, neko je govorio, vreme, a nije se javio za reč, slušam vas. Slušam vas. Ja bih vas zamolio, zato što se šef naše poslaničke grupe, koliko god se to vama možda i ne sviđalo, Milica Đurđević Stamenkovski je na spisku govornika. Ona se nalazi u sali. Samo da završim. Samo jedna stvar. Ali dakle, vi ste bili tu, samo polako. Ja sam prvi ko meni dobacuje. Ne. Hvala. Znači, slušajte me ali sada. Ja samo hoću da budem samo polako, ako kraja. Možete da ne govorite sa mnom u glas. Mislim da vi ne tražim puno. Sa mnom, ja imam sad ovo. Mnogo tražim od vas. Mnogo tražim, jeli. Dakle, bili ste u sali. Sedite na manje od pola metra iza Milice Đurđević Stamenkovski, koju sam pitao, ne jednom, nego nekoliko puta. Da li želi reč? Nije rekla da želi, nije se prijavila. I sada vi meni objašnjavate da je ona stvari želela reč, ali šta? Znači, apsolutno ne smatram da sam bilo šta prekršio. Naprotiv. Gospodine Orlić. Naprotiv. Ajde, pustite vi mene znači, dva minuta. Ono što mogu da vam kažem sada i s tim ćemo da završimo. Ali posle dva minuta i s tim ćemo da završimo. Hoću da vas pitam, pošto je to moja obaveza da vas pitam, da li želite da se izjasni Skupština. Ovo što radite je nečuveno i ne želite, stvarno ili nema želite. Smisla i zaista ne želite. Dobro. A ja ću vama sada da kažem nešto i vama i vašoj poslaničkoj grupi. Vaša poslanička grupa, kao što vidite, ima još tri pozicije prijava za reč. Kao i svi ostali, što su imali svoje i niko im u to pravo nije dirao. Naprotiv, svi ste dobili dvostruko više vremena da govorite. Koliko ste ljudi prijavili, toliko vam ljudi govori. Nikakav problem sa tim nemam. Dakle, vaša poslanička grupa ima još tri pozicije prijava za reč. Ko je gde od vas raspoređen na kojoj, to je vaša interna stvar. Ako ste promenili to, ako želi sada, znači na ovom mestu gde je Strahinja Erac, da govori predsednica poslaničke grupe ili bilo ko treći, to je vaša stvar. Ali hajde, molim vas, da uradimo ako možemo do kraja korektno u sve nekorektnosti koje gledamo već dva dana. Od svih. Dakle, koliko je juče bilo? 11 sati. Samo trenutak. 11 sati.
11 sati odgovara ovde predsednik Republike svakome. Svakome. Danas pogledajte koliko je sati. Je li još onoliko kao juče? Još toliko, drugi dan. Dakle, čovek sam sluša svakoga od vas. Molim vas da ne govorite sa mnom u glas. Dakle, sluša pažljivo, poštuje svakoga od vas. A znate koliko to može da bude prijatno, jer znate, bili ste valjda tu bar malo, pa ste slušali kakvim su se sve rečima obraćali ovde, kakvim sve odvratnim uvredama. Sve sasluša, svakoga uvaži, odgovori svakome. I posle je šta problem tačno? To što vi ulazite, izlazite kako vama odgovara, pa kad niste tu, a dobijete reč, onda smo mi krivi, jer i za to kriv Aleksandar Vučić. Ili kad ste tu, pa dobijete reč i nećete da govorite, je li za to kriv Aleksandar Vučić ili neko od nas? Znači, ako možemo, kao što sam vam lepo rekao, da nastavimo s ovom raspravom, kako ste vi prijavili, imate pravo da raspolažete svojim vremenom i svojim prijavama. I sledeća prijava je takođe za vašu poslaničku grupu. Evo, pitam predsednicu vaše poslaničke grupe, kome od vas želite da dam reč? Vama, vama. Dakle, reč sada dajem Milici Đurđević Stamenkovski. Replika, jel? Vi što galamite, vi ste ušli u ovu salu danas pre nekih koliko, 45 minuta. Vi ćete ljudima koji su ovde 11 sati da govorite nešto. Kakav im je odnos prema Skupštini i prema Poslovniku i prema ne znam čemu. Razumeli ste sve. Reč ima Milica Đurđević Stamenkovski. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovani predsedniče, uvaženi narodni poslanici, Srpska stranka Zavetnici je od svog osnivanja, najpre kao udruženje građana, a potom i kao politička stranka, nastojala da uvek baštini principe, državotvornu politiku, državotvornu i odgovornu logiku i da dosledno, kontinuirano i principijalno zastupa svoje stavove. Mi nismo menjali političke dresove, nismo menjali političke iskaze, nismo trgovali niti svojim stavovima, niti svojim uverenjima, jer u njih čvrsto verujem. To su građani nagradili na izborima 3. aprila i naša obaveza je da se ovde borimo za svaki sekund i za svaku priliku da se čuje malo drugačiji opozicioni ton. Svi koji prate rad Srpske stranke Zavetnici jako dobro znaju da su retke prilike kada ja nisam želela reč i da sam se uglavnom borila za reč više, pa mi je neretko to bilo ispočitavano. U tom smislu smatraću u cilju neke korektne saradnje u budućnosti, da je ovo bio nesporazum, a ne zla namera. Želim da govorim o zadatoj temi, o večnoj temi, o Kosovu i Metohiji. Mi smo našu politiku prema Kosovu i Metohiji iskazivali ne samo deklarativno, nego i delima. I to kao vanparlamentarna stranka. Ne samo opoziciona, nego kao vanparlamentarna politička organizacija. Bili smo na barikadama na Kosovu i Metohiji, bili smo na Jarinju i na Brnjaku kada smo se borili protiv odluke prethodne vlasti, o čemu se danas malo govori, da uspostavi granične linije posred Srbije. Pomagali smo, gospodine predsedniče Republike, diplomatske aktivnosti i diplomatske napore u pređašnjem sastavu vaše vlade. Nikada nismo tražili za to bilo kakvu javnu pohvalu, ali ovo danas govorim kao jedno svedočanstvo s obzirom na to da smo juče optuženi, da smo maltene državni neprijatelji. Gospodin Ivica Dačić kao ministar spoljnih poslova je i sam korektno i javno priznao da smo dali doprinos da dve države povuku priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova,
ponavljam, kao opoziciona i vanparlamentarna stranka. Isto bismo to ponovo učinili, bez obzira na naše političke razlike, jer naša je dužnost da pomognemo našoj zemlji. Vrlo dobro razlikujemo državu od vlasti. I vama je jako dobro poznato da je država u nama uvek imala saveznika, saradnika, partnera i nekoga ko će štititi njene najvažnije vitalne interese. Nikada nismo bili opozicija svoje zemlji, a svaka kritika koju smo prilagali bila je argumentovana i pre svega što je najvažnije dobronamerna, sa čistih pozicija, sa jasnom vizijom. Takođe moram da pomenem, kada smo već kod konkretnih dela, šta smo učinili za Kosovo i Metohiju i uopšte kako smo agitovali, da smo u prethodnom periodu kao politička organizacija sproveli više desetina humanitarnih aktivnosti koje neću pojedinačno obrazlagati, jer mislim da nema potrebe za tim, održavali kulturne manifestacije, povezivali srpski živalj u južnoj pokrajini i centralnoj Srbiji, trudili se da budemo sa našim narodom i u Štrpcu, i u Kosovskoj Mitrovici, i u Kosovskom Pomoravlju, i u Pasjanu, i u Klokotu, i gde god je opstao onaj narod na svojim vekovnim ognjištima. Naš predstavnik u Republičkoj izbornoj komisiji, ugledni advokat Miroslav Asić, juče ste postavili pitanje ko su pravni savjetnici koje želimo da stavimo na raspolaganje državnim potrebama. Između ostalog, gospodin Vasić vodi naš pravni tim i punih 12 godina se borio za prava srpskih optuženika u Haškom tribunalu. U Republičkoj izbornoj komisiji priložio je zahtev da se referendum koji je održan u januaru održi i na Kosovu i Metohiji. Smatrali smo da je to ustavna obaveza i smatrali smo da ćemo na taj način pokazati da naš narod na Kosovu i Metohiji ne predstavlja za nas nikakvu dijasporu, niti Srbe u regionu, niti građane drugog reda. Takođe smo insistirali da se izbori u punim kapacitetima održe na teritoriji naše južne pokrajine, ali suočeni smo bili sa time da Evropska unija apsolutno ništa nije učinila da to pravo njima i omogući. Smatrali smo isto tako da je važno da danas, ali i juče, prodiskutujemo o nekakvim daljim smernicama srpske politike prema Kosovu i Metohiji. Mi ne bismo, verujte mi na reč, imali bilo kakvu zadršku da danas pritisnemo ovaj taster i da glasamo za izveštaj. Ali znate za kakav izveštaj? Za izveštaj u kome ćemo jasno videti dalje smernice srpske politike na Kosovu i Metohiji. U izveštaju ili rezoluciji, pošto pominjali ste rezolucije, a sami ste ovaj izveštaj naveli kao i okarakterisali kao jedan administrativni i tehnički dokument. U tom smislu ja zaista verujem da ovaj administrativni dokument ne odražava naš nacionalni konsenzus kome treba da težimo. Jer izveštaj ne može biti akt oko kojeg ćemo se mi danas saglasiti i poslati poruke nacionalnog jedinstva. Izveštaj je jedna vrsta vaše retrospektive, onoga što vi vidite i konstatujete kao stanje na terenu i onoga što jeste bila vaša politika prema Kosovu i Metohiji, o kojoj sam juče jasno govorila sa različitih aspekata. Ono za šta bismo mi glasali, bila bi platforma za obnovu suvereniteta na Kosovu i Metohiji. Bila bi platforma u kojoj bi bile sadržane sve crvene linije. Platforma u kojoj bi bilo jasno naglašeno da neće biti predaje Kosova i Metohije. Platforma u kojoj bi se naglasilo da neće biti bilo kakvih predloga za razmenu teritorija, za podelu Kosova i Metohije, za razgraničenje, niti za bilo šta drugo što predstavlja gaženje suvereniteta i utiče na nedeljivost teritorijalnog integriteta. Postavlja se pitanje šta je naš predlog za Kosovo i Metohiju. Spočitava se opozicionim strankama da nemaju viziju. Nećete mi zameriti, ali propustila sam da čujem i šta je u konkretnom smislu
vaša vizija za Kosovo i Metohiju. Čini se da je se negde sve svelo na to da Srbija neće priznati nezavisnost takozvanog Kosova, ali dozvolite, mi to i ne smemo da učinimo. Nikakav to nije patriotski čin, to se valjda podrazumeva. Pa to je rekao danas i gospodin Olenik. Zašto bismo tome nešto naročito aplaudirali? Pa valjda se podrazumeva da ni vi, ni mi, nikada niko, ni jedan Srbin, ni jedan građanin Srbije, niti bilo ko ne sme da potpiše kosovsku nezavisnost. To se valjda podrazumeva. Ali govori se o tome da postoji potreba za pravno obavezujućim sporazumom. Govori se o tome da postoji potreba za konsenzusom. Postavlja se pitanje šta je kompromis kada smo mi već sve dali, a nismo dobili ništa za uzvrat. Šta je to što oni traže što mi nismo dali? Konstatovao je predsednik Republike u svom izlaganju da to između ostalog i jeste stolica u Ujedinjenim nacijama. Ali isto tako znamo i da to jeste uspostava kontrole nad severnim delom pokrajine. Isto tako znamo da je to ono i što piše u poglavlju 35 o procesu pregovora o pristupanju Evropskoj uniji, gde se navodi da Srbija treba da uspostavi normalizaciju odnosa sa Kosovom. Vama je jako dobro poznato da termin normalizacija odnosa se koristi za regulisanje međudržavnih odnosa. Dakle, ne postoji normalizacija odnosa bez uzajamnog priznanja. I svima je jasno da ono što je sadržano u poglavlju 35 predstavlja direktan ultimatum Evropske unije. Pitali ste malo čas kako se niko nije interesovao za to šta vas je pitao izaslanik. Verujte mi da se jako interesuje. Ali mnogo me više zanima šta će biti poruka svih nas ovde i njemu. I šta će biti poruka svim tim izaslanicima koji budu stizali u kolonama u Srbiju. Da li ćemo mi prihvatiti da se oni gomilaju i da one snage koje su preko puta Srbije postaju sve brojnije? Ko je dao mandat Eskobaru da on učestvuje u pregovorima? Ako kažemo da Evropska unija dobila od Ujedinjenih nacija mandat da bude medijator. Kako je moguće da je Eskobar volšebno postao ovlašćeno lice za pregovore koje s punim pravom zajedno sa Lajčakom ide i razgovara? I u redu, neka pošalju sve države, ali moramo da konstatujemo još jednu stvar. Nije Evropska unija čitav svet, ljudi moji. Nije, braćo i sestre, moji narodni poslanici, moji Srbi i moji građani Srbije. Nije Brisel ceo svet. 5/7 čovečanstva živi u zemljama koje nisu priznale takozvano Kosovo. 70% državnih teritorija čitavog sveta zauzimaju one države koje nisu priznale nezavisnost takozvano Kosova. Indija, Brazil, Rusija, Kina, Iran kao zemlja koja ima specifičnu težinu u muslimanskom svetu. Indonezija kao najmnogoljudnija muslimanska država. To su ozbiljne zemlje sa kojima treba ozbiljno razgovarati. I insistirati onda na tome da ako se već i druge države uključuju u proces pregovora, bez ikakve pravne osnove za tako nešto, da i mi onda imamo mogućnosti da te države pozovemo. Glasali bismo za ovaj izveštaj ili za eventualnu rezoluciju, da se u njoj nalazi naša zajednička osuda. Zamislite kako bismo poruku poslali da smo nas 250 ovde rekli Komesarijatu Ujedinjenih nacija za ljudska prava, Savetu Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Osuđujemo činjenicu da se svakog dana dešavaju napadi, da se svakoga dana vrši nasilje nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Neko je rekao iz poslaničkog kluba vladajuće stranke, kupili smo 9 godina mira. Nema mira za Srbe na Kosovu i Metohiji ovih 9 godina. 400 napada se dogodilo. To nije nikakav mir. Kakav je to mir kad vam svakoga dana zauzimaju imanja, ognjište, kada ne možete da odete do svojih njiva, do svojih oranica, kada ne možete da posetite svoje grobove, kada ne možete da obiđete svoje kuće? Kakav je to mir kada mi treba da čekamo vesti iz bolnice da li su napadnuti Srbi preživeli ili su podlegli povredama? A šta bi bilo da oni koji su napadnuti, ne daj Bože,
su tragično nastradali? Kakve mi garancije pružamo za njihovu bezbednost i šta su naši konkretni koraci? Ja ovo pitanje ne upućujem samo vama. Ja ovo pitanje upućujem i sebi, jer smatram da kao narodni poslanik takođe delim tu odgovornost. I ne, od odgovornosti ne bežimo i spremni smo da je podelimo. Ali dajte da zajednički ovde vidimo šta su nam crvene linije. Dajte da odavde pošaljemo poruku da smo svi saglasni oko toga da zajednica srpskih opština, kako pokušavaju da je predstave, ne ja i ne Beograd, nego Priština i Brisel, kao nevladinu organizaciju, bez izvršnih ovlašćenja, pa neće da je daju dok Srbija ne prizna nezavisnost takozvanog Kosova. A šta će nam onda? Pa vi znate, gospodine predsedniče, da asocijacija albanskih opština takođe postoji u toj formi, da je osnovana na 104. godišnjicu od proglašenja nezavisne države Albanije, da se od 2021. u toj asocijaciji nalaze Bujanovac i Preševo i da su odlukom Skupštine u Bujanovcu, odlukom albanskih odbornika, da je takva asocijacija na neki način integrisala Bujanovac u svoje članstvo. Dakle, osvrnuću se u svega nekoliko rečenica da bih ostavila kolegama iz poslaničkog kluba vreme i na ono što je gospodin Martinović rekao, kako sam ja to shvatila. Gospodine Martinoviću, pitali ste da li je za nas koji kažemo da je Kosovo sveta srpska zemlja i Crna Gora sveta, da li je sveta i Dalmacija i Makedonija. I mislim da ne želim da verujem da ste na taj način nameravali da relativizujete važnost Kosova i Metohije, niti da prenebregnete činjenicu da Kosovo i Metohija su oltar srpskog naroda u duhovnom smislu, i to je nešto što niko ne može da ospori, jer na Kosovo i Metohiji se nalazi Pećka patrijaršija. Ali ako me pitate da li je Crna Gora sveta, neka umesto mene odgovore narodne litije za odbranu svetinja. A ako budem želela da tumačim da li je za vas Dalmacija sveta, bojim se da ću konstatovati da ni Jasenovac nije svet, jer niste želeli da ovom parlamentu usvojite rezoluciju za osudu genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj. I mislim da tu, nemojte mi dobacivati da govorimo o Jasenovcu, pobogu ljudi. Pobogu ljudi, to je činjenica, ta rezolucija nije usvojena. A reći ću vam još jednu stvar, kada je sramnom odlukom Zagreba predsedniku Republike uskraćeno pravo da obiđe grob, jer to ne postoji nigde na svetu da nekom brane da poseti grob, jer Jasenovac je jedna kolektivna grobnica i kolektivno stratište. Mi smo kao politička organizacija, bez obzira na sva naša neslaganja, sastavili saopštenje u kome smo to osudili. A mesec i po dana pre toga, kada je čitavoj našoj poslaničkoj grupi zabranjen trajno ulazak u Republiku Hrvatsku do dana današnje, jer smo ispred spomenika na Jasenovcu kod čuvenog kamenog cveta položili venac, dostojanstveno i mirno, nisam čula da se bilo ko oglasio, ali dozvolit ću da niste bili o tome informisani. Hoću da kažem da postoje neke stvari i postoje neke teme oko kojih moramo da budemo saborni, složni i jedinstveni. Ali ne tražite da se nacionalni konsenzus postiže time što će svaka kritika naići na osudu. Što ćemo mi danas koji branimo Ustav Republike Srbije biti prokazani za državne neprijatelje. Blago ovoj zemlji ako su je zavetnici neprijatelji. Blago ovom narodu ako smo mi najveća pretnja. Beričetna je ova zemlja ako ćemo mi, kao što ste juče rekli, za 10 dana da je srušimo. Ali neka ostane na svemu tome da ne završim u političkom žaru svoje izlaganje. Neka bude to deo naše polemike, neka bude to deo, možda i da kažemo, jedne debate koja će otvoriti prostor da se u budućnosti konstruktivnije razgovara. Mi ćemo kao stranka podržati platformu za obnovu suvereniteta
i nacionalnu strategiju onoga dana kada ona bude bila predstavljena sa konkretnim, jasnim, dugoročnim, kratkoročnim, srednjeročnim merama i kada svi šefovi poslaničkih grupa se o njoj budu izjasnili i kada pokažemo i svetu i Evropi i građanima Srbije i Srbima u regionu i Srbima u dijaspori da nema tog Srbina koji ne veruje da će ono dogodine u Prizrenu kad tad u svakom smislu da se ostvari i da nema tog Srbina koji je spreman da stavi potpis na predaju Kosova i Metohije i da nema tog Srbina koji nije svestan odgovornosti i težine ovog pitanja i da ćemo se svim legalnim i legitimnim pravnim i političkim i diplomatskim sredstvima boriti da obnovimo suverenitet naše zemlje na Kosovo i Metohiji i da garantujemo bezbednost srpskog naroda. Hvala vam veliko. Reč ima predsednik Republike. Meni je važno da, osim reči koja lepo zvuče, da malo zagrebemo i da vidimo šta je suština i šta su posledice i da vidimo šta su stvarne namere i šta to stvarno neko radi i šta to neko stvarno čini. Kao na političkom mitingu političke stranke, a ne u najvažnijem državnom organu, govorili ste o tome, mi smo predstavnici državotvorne politike. Ko je to rekao, ko je to zaključio? Pa niko. U mogućnosti smo sami sebe da predstavimo na takav način. Jer smo odlučili da se predstavimo kao takvi. Odlučili smo sebe da predstavimo kao opoziciju koja pomaže, koja je dobra, pametna i fina i patriotska, za razliku od neke druge koja je valjda tupava, glupa i antipatriotska i za razliku od zlog režima koji ništa nije dobro uradio. Kažete, kritika je argumentovana i dobronamerna. Kritika vam nije bila nimalo argumentovana, nisam siguran koliko je dobronamerna, to je subjektivni stav. Kažete, kao i juče, ne bih da ističem naše humanitarne aktivnosti i naše druge zasluge, ali ipak da ih malo istaknem. Ne bih da vam govorim šta sve drugi ljudi rade odavde, ne iz partije koje ja pripadam, već iz mnogih partija, pa niko nije želeo po tom pitanju da se ističe. Hvala vam što ste nam rekli ime velikog stručnjaka za međunarodno pravo i za to koji će da pomogne položaju Srba na Kosovu i Metohiji. Molim vas da odmah dođe da nam saopšti šta su njegove ideje i kako i na koji način da to učinimo. Siguran sam da će nam mnogo pomoći po tom pitanju i time ćemo dodatno osvežiti naše ideje i računati kako da zemlju izvučemo iz ovako teške krize. Vidite, vi ste rekli ovde podržat ćete nas pa po sledećim uslovima. Ja ću da počnem od poslednjeg. Kada budemo podržat ćete nas, podržat ćete svoju zemlju, svoju vladu, svoju državu. Kada budemo doneli odluku o obnovi suvereniteta. Odluka o obnovi suvereniteta onog sekunda kada bismo je doneli znači direktan sukob sa NATO paktom. Dakle, samo da to imate u vidu. To nije suprotstavljanje ili reakcija na nešto što je NATO uradio. Hoću da to ljudi znaju. Dakle, baš tako da je nazovete i samo tako da je nazovete, jer ovde ne pričamo o teritorijalnom integritetu, već pričamo o obnovi suvereniteta. To je direktan sukob sa NATO paktom. I to ljudi u Srbiji treba da znaju. I meni nije problem. Nisam uplašen za sebe, dovoljno sam mator. I sa druge strane, sasvim sigurno, ima još dvojica u mojoj užoj porodici koji će uvek biti u svoju zemlju i raditi šta god je potrebno i na šta god je zemlja pozove. A mislite li da je vreme i da imamo snage za to? Mislite li da je to odgovorno? Ja ću vam reći nije. I nemojte da pričate one prazne priče. Ne, ne, to ne podrazumeva rat. Obnova suvereniteta, mi ćemo to na fini način, nosit ćemo im visibabe, a onima u Pomoravlju ljubičice, pa će oni da nas puste da uđemo sa našom vojskom i policijom i tako ćemo mi da obnovimo suverenitet. Jer potrebno je držati još jedan politički miting i još jednom viknuti nešto što ljudi vole da čuju. I to je suština svega. Kažete, državotvorna stranka, pa tražili ste, kažete, da učestvuju Srbi na referendumu i na izborima. A ko nije?
Bezmalo sam došao u fizički sukob u Briselu, bio je prisutan i Petar Petković sa onima koji to nisu dozvoljavali. Ne razumem. Šta ste time hteli da kažete? Vi ste se za nešto borili za što se neko ovde nije borio, pa svi su to tražili. I svi smo se za to borili. I nisu dali. A onda ste izašli kao velika državotvorna stranka i slagali narod da smo pokrali referendum. I nije samo što ste slagali naš narod, nego nam time naneli štetu i u međunarodnoj zajednici i na svakom drugom mjestu. Izmislili. Slagali iz čista mira, niste imali posmatrača na 5% mjesta. Pojma nemate. Da je neko hteo da krade, mogao je, a naravno nikome na pamet nije palo da to radi. Niti će ikada da mu padne na pamet. Možda vama. Pa to iz podsvesti. Meni nije. I niko nije ukrao ništa. A lepo vam je, mnogo vam je teško kad to slušate. A nije vam teško kad izađete pred Republičku izbornu komisiju i kažete pokrali su nam referendum. A ko je pokrao referendum? Pa nije niko. Ali šta ima veze? Lepo nam je to došlo. Jer mi čuvamo svetu srpsku zemlju, a lopovi su ukrali referendum. A onda ste rekli narodu, pa to sa referendumom, to nije za nezavisno sudstvo. Pa to je zavera. Vučić je smislio tu zavaru zato što hoće da promeni ustav Srbije i da proglasi da Kosovo nije deo teritorije Srbije. I tako ste vodili kampanju sa raznim lažovima iz svih sfera društvenog života. Ubijao sam se u drugim poslovima da nisam u tu sredu otišao na neku televiziju i objasnio, mi bismo izgubili na tom referendumu i onda bi rekli, o, jedina luda zemlja na svetu koja je protiv nezavisnog sudstva. Mi bismo bili jedina zemlja na svetu koja se izjasnila protiv nezavisnog pravosuđa. Jedina zemlja na svetu. A sve te besmislene laži koje ste iznosili o tome kako će time da bude ugroženo Kosovo, evo kako smo ugrozili Kosovo, kako smo referendumom ugrozili Kosovo, što ste sve lagali naš narod? Nikako, naravno. I šta se vas to tiče, šta vas to briga za sve to što ste govorili i za sve to što ste izgovarali? I to je sve normalno, i to je sve fino, i to je sve uobičajeno, ali ako im to odgovorite i kažete, izvinite, a što ste to radili? A pa nemoj tako, što si tako oštar? Pa što to baš govoriš? A to da ste pokrali, znači da ste kriminalac, da ste uradili najteža krivična dela protiv svoje zemlje i protiv bezbednosti svoje zemlje, a zbog čega, zamislite zločina, hteli ste da obezbedite da vaša zemlja ima nezavisno pravosuđe. I zamislite vi tu reakciju u svetu da je neko objavio rezultate, da se mi nismo pobrinuli za to, a na kraju samo smo mi na tome insistirali. Zamislite da neko objavi u celom savremenom svetu, u svim civilizovanim zemljama, ima jedna zemlja na kojoj se ljudi izjasnili da su protiv nezavisnog pravosuđa. To bi bio jedinstven slučaj u svetu. Srećom, pa niste pobedili sa izmišljotinama i zavarama o ugroženosti Kosova i Metohije, o tome kako prodajemo Kosovo ispod žita i ne znam šta sve radimo. I svi znate da govorim istinu. I svi znate da je tako. Dakle, sam priče malo na drugu stranu slušao od naših ljudi i na predsjedništvu stranke. Svi potpali po teorije zavere. Najbesmislenije i najgluplje. Je li bilo tako, Milenko, da smo takve ludosti slušali u našoj stranci? I to koliko hoćete smo ih slušali. I sve te ludosti su, i sve te ludosti su slušali. I izmišljotine. I šta da radite vi? Ne možete na takve laži prosto, nemojte da mi dobacujete. Nijednu vam reč nisam izgovorio dok ste govorili. Kažete, ovo je administrativni dokument, nevažan, čekali ste dalje smjernice. Pa što ne glasate za nevažni administrativni dokument? Pa kažete, treba da zajednički osudimo nasilje nad Srbima. Pa vi niste pročitali ovaj dokument. U ovom dokumentu se govori o nasilju nad Srbima. I zato i ne možete da glasate za taj dokument, jer ga niste ni pročitali. Jer vas nije ni interesovalo da ga pročitate. Kažite vi ovde nama u dokumentu da neće biti predaje. A onda pazite, opet ista tehnika en passant, da znamo šta je, da li je razgraničenje ili nije. Da ponovim, da budem sasvim jasan. Dakle, ja se ne krijem iza bilo koga. Ono što kažem, ja to uvek ponovim. Dakle, jesam li ja govorio o razgraničenju? Da, jesam. Zgazili ste me, pregazili ste me. Postao sam nacionalni veleizdajnik. Svi vi.
i mnogi u moje stranci, svi, cela javnost, povukao sam se, rekao sam ljudi, Srbima nije dovoljno ono što smo ponudili, Srbi će izvući mnogo bolje i mnogo više. A evo živi bili pa videli, ovo je važno, pošto će ući u istorijske udžbenike, da vidimo ko je bio u pravu. Ja sa idejom koju smo možda mogli da sprovedemo, pitanje, i to nikakav Preševu i Bujanovac ne bi pripadali njima, pošto ste i to izmišljali. Dakle, da li sam bio u pravu ja i kakav će rezultat na kraju biti? Ali to ne znači da se neću boriti svim srcem i svom snagom, iako sam poražen lažima i neistinama, kao što je bila i ta za referendum, kao što je bila tada nezavisnim pravosuđem, u stvari donosimo nezavisnost Kosovu. Dakle, i takav poražen, prihvatio sam poraz i rekao, nema problema, borit ću se svom snagom za Srbiju i za srpski narod, iako znam koliko ćemo više muka, problema i koliko ćemo teško da ostvarimo bilo šta od onoga o čemu sanjamo i za čim čeznemo. Mnogo je lako i mnogo je lepo govoriti ono što narod voli da čuje. A mnogo je teško u delo provoditi ono što je realnost i ono što je ozbiljno. Kažete, nismo čuli koja je vaša vizija. Pa sva ste pitanja postavili ovde. 10 puta ste ih retorski ponovili. Samo nam ni na jedno to pitanje, čak i kad ste rekli postavljam ga i sebi, jedino tad nismo čuli odgovor. A koji je to plan? Sva ste pitanja postavili i ni na jedno od tih pitanja niste dali odgovor. Samo nam ne rekao ste šta to treba da radimo. Kao što nam niko nije rekao. Osim što sam čuo da treba da podnesem ostavku, da treba da se saglasim sa tim da je mnogo fino da mi ubiju dete u šahtu, to sam sve prihvatio. To je sve okej. Okay. Samo mi recite šta je vaš plan. Ja sam govorio, naše je da izdržimo, da čuvamo naš narod na Kosovu i Metohiji, da brinemo o njihovoj bezbednosti, da ne ugrozimo ekonomski rast Srbije koji je najveći u njenoj istoriji, da ne ugrozimo strane direktne investicije koje su najveće u njenoj istoriji, da obezbedimo napredak Srbije i veće bogatstvo ljudi u celoj Srbiji, uključujući naš narod na Kosovu i Metohiji. A da mogu da nađem genijalna rešenja, ja nisam taj genije. Ali sam siguran, pošto ćete sada imati mnogo veću ulogu u razgovorima o Kosovu i Metohiji, da ćete sa svojim genijalnim stručnjacima nam doneti ta genijalna rešenja i vi, narode sa Kosova i Metohije, nemoj da brinete uopšte. Sad ste sve svoje probleme rešili, oni sad kad uđu u taj tim, više ni o čemu ne treba da vodite računa, sve će to da reše mnogo lakše i mnogo jednostavnije. Samo ne znam da ćemo moći da se dogovorimo da li je Peć južno od Beograda ili je severno od Beograda. Pošto neki neće znati tačno gde se nalazi, a drugi neće biti zainteresovani gde se nalazi. Pa ne znamo oko čega ćemo tačno da se dogovorimo. Ali nije važno, pokušat ćemo da ih čujemo, da vidimo koja su to genijalna rešenja. A danas ih ni jedno nismo čuli. Kažete, zanima vas poruka Zaracina, ne zanima vas. Jer ste iza toga odmah rekli, ali mnogo me više zanima šta je naša poruka njima. A možeš misliti koliko njih zanima šta je vaša poruka njima. Ne mogu da spavaju od toga kakva je vaša poruka njima. Dobili su poruku da smo se posvađali ovde i to je to. Ali kažete, ko je dao mandat Escobaru? Verovatno čeka da mu ja dam mandat. Kako da vam kažem, zamislite najveću silu sveta Sjedinjene Američke Države, ko je njemu dao mandat? Jer zamislite mene koji ću da dođem da kažem, zamislite mene koji treba da kažem, ej ti Biden, što si poslao tog Escobara, pošalji nekog drugog. Ili nemoj da šalješ nikog, jer ja neću da primam nikog iz Sjedinjenih Američkih Država. I da ja kažem, neću da primam nikog iz Sjedinjenih Američkih Država, pošto vi iz Sjedinjenih Američkih Država ste nevažni, što vi imate pravo da se mešate. I zamislite onda da imamo i Ameriku za neprijatelja, da imamo dovoljno ovako tešku situaciju u Evropi, kakvu imamo. Pa šta je onda rezultat toga, osim katastrofe za Srbiju, potpunu izolaciju Srbije i apsolutnu ekonomsku katastrofu? Govorite o tome da je neko rekao ste državni neprijatelji. Niko vam nije rekao da ste državni neprijatelji. Ni jednog sekunda vam to nisam rekao. Ja sam rekao, zbog takvog pristupa
da biste uništili poziciju zemlje u roku od nekoliko dana. I ja vam to kažem sa punom odgovornošću, zato što ja znam šta je država. Država nije da vičete država, država i država, već država da naučite se ponašati odgovorno i ozbiljno. I to vam govorim u najboljoj veri, verujući u to da postoje dobre namere. Dakle, što se Jasenovca tiče, i da sa tim završim. Pravo ste, šta vas briga za Jasenovac, dobaci još nešto. Što se Jasenovca tiče, nešto ste nama prebacili oko Jasenovca. Nama ste prebacili nešto jedinima koji su napravili nešto oko Jasenovca. Koji su organizovali da se napravi više filmova i serija o Jasenovcu, o Oluji, pošto niko pre nas to nije želao. Jedini koji smo se dosetili, pošto niko drugi nikada nije hteo da damo ime Keju Jasenovačkih žrtava. Pošto verovali ili ne, nismo imali ulicu u Beogradu Jasenovačku. Iako smo imali Zadarsku, Šibeničku, ne znam ni ja kako sve. To smo mi uradili, ne vi. Kada govorimo o Jasenovcu, ja sam užasnut onim što su uradili vama. Ali to iskreno mislim. Ali vi ste tamo otišli, meni jedinom nisu dali. Pustili su i patrijarh, pustili su i Dodika, pustili su sve. Samo meni nisu dali. I ja razumem zašto mi nisu dali. Razumem sve njihove traume zbog slučaja Aleksandra Vučića. Jer sam ja sve ono što oni ne bi želeli da bude predsednik Srbije. I neko koji ih podseća na ono što je bilo u Drugom svetskom ratu, zbog tragedije moje porodice, a i neko kome su u ovom poslednjem ratu spalili sve kuće Vučića, svih sedam kuća Vučića, u istom tom selu Čipuljić. Ja ih razumem. Šta ste vi našli da nam zamerite oko Jasenovca? Kažete o rezoluciji o genocidu. Da, ja mislim da je važno da se izjašnjamo o tome, ali tome mi biramo trenutak, jer takođe morate da kažete narodu da ne smete da vodite politiku, ni ja ne smem, niko ne sme da vodi politiku na osnovu emocije koje imamo. Kada to budemo uradili, onda znajte, 10 narednih godina, skoro pa nikakve odnose sa Hrvatskom. Samo to kažete narodu. I kažete narodu za sve to, jesmo li mi u poziciji u ovom trenutku da sve to postignemo? Da li smo ime i ulici i Ljubanu jednako? Našem velikom učeniku iz Gline. Niko se pre toga nije setio. Samo što znate stvari, morate da posmatrate realno, racionalno, objektivno. Emocije možemo da iskazujemo ovde, ali u političkom delovanju to ne smemo da uradimo. E, to je suština. Što se tiče hronologije preduzetih aktivnosti na Kosovu, oko referenduma i izbora, svaku vrstu poverenja u sve posrednike, u sve dobronamerne iz Kvinte sam izgubio upravo oko izbora. Ako me već to pitate. Dakle, mi smo blagovremeno ih obavestili u skladu sa dogovorenim procedurama. Sve međunarodne organizacije za referendum o potvrđivanju akta o promeni ustava koji se ticao nezavisnog pravosuđa, ne Kosova, kao što ste obmanjivali javnost. Tako i za 3. april 2022. godine. Šef misije OEBS na Kosovu obavestio organe Srbije da su oni odbili sprovođenje, da su Albanci odbili sprovođenje referenduma. Posle toga su i obaveštena Kvinta. Kvinta je verbalno osudila postupanje privremenih institucija. Tražili su od nas da ponovo proceduru izvršimo kako bi mogli još jedan put da to traže. Uradili smo to još jedan put. I opet nije vredalo. Pa šta još trebalo da uradimo? Zbog toga što sam ja izgubio 50.000 glasova i umesto 2 miliona i 260.000 glasova dobio bih 2 miliona i 310.000 glasova, trebalo je šta da uradimo? Da rizikujemo života ovih ljudi? Šta da uradimo? Ili da izađem i da kažem da je neko pokrao izbore zato što mi se ne sviđa rezultat. Ili mi narod nije bio dovoljno dobar jer nije glasao za mene. Ja sam priznavao rezultate kada sam ih izgubio sa statističkom greškom u Beogradu. I to u 9:30 uveče. A ne u 9:30, a mnogo ljudi i s ove strane i s te strane su bili moji protivnici tad. Tako rade časni ljudi. Tako rade časni ljudi. Priznaj, tog dana ti počinje kampanja za sledeće izbore, bori se i pobedit će sledeći put. A ne, izašli smo, pokrali ste izbore. I to je državotvorno i državno odgovorno. Nije, to je državno neodgovorno, posebno što je reč o laži. Za
Za nas je i za mene je važna jedna stvar. Da smo mi danas, ponovit ću još jedan put, doneli odluku da uputim pismo u skladu sa molbom koju ste mi uputili predsedniku Siju i predsedniku Putinu. Zamolili ste me da uputim pismo i zapadnim čelnicima, je li tako? Učinit ću jedno i drugo. Zamolili ste me danas da Skupština ima veću ulogu i to iz više poslaničkih grupa, tražeći to u pregovorima o Kosovu i Metohiji. Ja to sa oduševljenjem prihvatam. Morat ću da zamolim i vladu koja vodi politiku da prihvati to i da onda se uključe ljudi iz parlamenta i da nam donesu blagostanje, pošto smo mi glupi, nesposobni, neradnici, ne borimo se dovoljno, pa ćete vi koji ste izlazili po 5 i 6 sati danas, nama koji nismo izašli ni na jedan jedini minut, a tako radimo svakoga dana i malo više i malo jače, da održite lekciju izmarljivosti, posvećenosti i velikog rada i truda i onda ćemo sigurno imati neuporedivo bolje rezultate. I verujte mi, bude li tako, bit ću najsrećniji na svetu, apsolutno najsrećniji na svetu, jer mi je naša Srbija i naša država mnogo važnija od bilo kakve vlasti i od bilo kakve pozicije u njoj. Pa jel vidite? Ne bi uključio zove. Prvo ide povreda poslanika. Ne bi uključio zove. Javljam se zbog povrede poslovnika, poštovani predsjedniče Skupštine, član 106, koji kaže da govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Mi evo dva dana slušamo 90% stvari od predsjednika Vučića koji uopšte nisu vezani za ovu temu. I vama smeta što čovek govori? Ja ću da vas obavestim. I vi imate problem sa tim što čovek govori? Nemam problem, ali vam kažem povreda poslovnika. Ali da li znate šta vam tačno smeta? Govori vaša predstavnica. Javi se predsednik Republike. Hoćete mi dozvoliti da citira šta je ona rekla? Hoćete mi dozvoliti da samo me saslušajte sada pažljivo, jako je važno. Jako je važno, se tiče vas i svih ostalih. E možete da ne vičete, samo sačekajte. Samo sačekajte, obrazlažem vam. Obrazlažem vam. Znači, moja obaveza po poslovniku je da obrazložim. Govori vaša predstavnica. Poslanje predsednik Republike citira, ponovi njene reči i na njih odgovara. I vi kažete to nije tema. Pa što onda vaša predstavnica nije govorila po temi? Razumete, kad citirate nešto što ste vi rekli, ako to nije tema, što niste u temi? I sada vi kažete da sam ja pogrešio što vas u tome nisam sprečio. Ajde, molim vas, da ne radim ovo više. Znači, rekao sam malo pre, ne vama, nego čoveku iza vas. Duže od 22 sata već. Odgovara strpljivo. Predsednik Republike sam svima vama. I kako se ponašate? Ajde samo kažite mi kako se ponašate. Kakvog to smisla ima da na ono što vi izgovarate, kažete posle, a ne sme on to da ponovi, ne sme on to da citira, to za Boga nije tema. Dozvolite. Je li to ozbiljno? Dozvolite. Ne bih rekao. Ni ozbiljno, ni odgovorno. Evo, završite misao i kažite mi, molim vas, kad završite misao, da li treba da glasam. Ja želim ovoga puta da vas informišem da zavetnici planiraju sutra da idu na Kosovo i Metohiju. Krenut ćemo iz jednog kafića. Samo malo, molim vas, samo malo. Ćete mi dozvoliti? Krenut ćemo iz jednog kafića koji se nalazi u bulevaru Ratka Mladića. Jel treba da glasamo o tome? Samo mi još to kažite. Jel treba da glasa Skupština o tome? A onda ćemo da odemo u Mitrovicu, u crkvu, gde se predsednik sa njegovim sinom zakleo. Ne moramo da glasamo ako ne želite. Sledeći je Milovan Jakovljević. Da li želi reč? Želi reč. Evo, izvolite. Samo da vam kažem, 2 minuta 36 sekundi je preostalo vreme za poslaničku grupu. Odlično. Onda, zbog racionalizacije vremena, predlažem da svi ovde zajedno
iznenadimo građane Republike Srbije i kako predsednik Republike često kaže, da jednim marljivim, posvećenim radom opravdamo poverenje, jer naši poslodavci nas za to plaćaju. Ja jedino što želim da zamolim javno predsednika da tu gordost koju ima prema nama, koja je naziva srpskom desnicom kako već, malo smanji zbog toga što mi nismo opozicija ni državi, ni njemu. Mi smo opozicija ovoj vlasti koju smatramo odgovornim za što šta. Ali ono što želim da pohvalim, što sam čuo ova dva dana, i ja sam čovek koji želi uspravno koračak kroz ovu zemlju, jer imam troje dece koju neću da sramotim, pa ću javno reći. Pohvalno je ako uputite zahtev za podršku našim saveznicima Rusiji i Kini. Obećali ste da neposredno i posredno nećete priznati Kosovo. Obećali ste da se zajednica srpskih opština neće formirati po kosovskim zakonima i ustavu. Rekli ste da je bolje pregovarati 1000 godina nego ratovati jedan dan. To je i naš stav. Vaš nastup na konferenciji za novinare sa Olofom Šolcom je bio državnički i to nas je ohrabrilo da prvi podnesemo zahtev za sazivanje ove vanredne sednice Skupštine Republike Srbije. Pohvalno je i to što modernizujete vojsku i podižete borbeni moral i uopšte borbenu gotovost ove zemlje. Ono što nama smeta je što su naša očekivanja da od ove vanredne sednice možemo očekivati nešto više, nisu se obistinila. Izveštaj je korektan u tehničkom smislu te reči i ništa senzacionalno. Ono što bi bilo logično da mi napravimo neki zaključak, a taj zaključak bi trebao da sadrži vaša ova obećanja. Ja onda bi bio slobodan da poslaničkoj grupi kojoj pripadam predložim da kad sve to obećate mi podržimo javno vas i sve ovo. Ovo što ste vi napisali u izveštaju... Vreme poslaničke grupe. Koliko? Aha, dobro. Završavam. Gospodine predsjedniče, vi ćete svakako ući u istoriju na ovaj ili onaj način. Učite kao državnik ili vizionar. Hvala. Ja vas molim